završio Cersa kurs 2013. godine. Radio sam 2 godine na brodu, Okeanija Cruises. Sada sam trenutno u Srbiji, imao sam dovoljno volje i slobodno vreme da se prijavim za moje prvo takmičenje. U zavisnosti sledeće godine gde se bude nalazio, razmišljat ću da li ću se prijaviti ponovo. Ove godine prosto želim malo da probam nešto novo i da osetim i vidim i da se družim malo sa ljudima i da naučimo nešto što možda do sada nismo znali. Hvala prijatno.